da me pica. Šta kažeš? Ko će prvi da me pica? Sedi. Cole, jesi ti objasnio baki šta mi radimo ovde? Jesam, gospođo. Mi smo došli po neke pare, po neku robu, došli po neke zavore, kako da vam kažem. Ova, posle karanja. Momci, volite grubo i grubo. Cole! Cole! Ona ćemo lepo da se slaša.